Drkanje mačke. Oj, dobro je. Ne znam, moje. Oj, pa zvuka jeste. Mačka napada trudnicu. On je napuska na mene, Boga. Ne mogu se pomirati, skoro oće se. Mačka će da pristupuje porođajnim mukama. Vidimo. Jesi je izradu. Na kraju će na tebe skočiti od muke. Sluši ga. Tebe snim to na glavi. Ovo treba na glavu kad Stanka sjeva. Ale... Vidiš se gura. Oj! Što nju huja pata? Juta. Aj, izvini. Nemoj mi ženu dirat. Onda će tebe. Da te će napad s koji mi se iti. Hoćeo bi. Odstala je. Grize, jel? Ma grize, pa luda. Vidi zvijeri, suli. Nećete. Jesi grdna. Niti prljavi šiju. Aj! Šta je, Sandra? Snimamo porođajne muke. Isto porođajne muke dok pa će tako. Gdješ ti? Porođajna muka. To je bračna muka. Nemoj to. Ja se ostavljam. Ti malo i našljašti. Našljašćanje mački. Vidi, sve se vidi na fotoaparatu. Moraš ustavati. Nekad beba bude, hoćete li u kući? Ova igračka. S ovim bi se ja igrao. Ne pao je. Ovo je baš neka specijalna. Jedino i fejne zvečke da je dali. Penkine. Fejne. A imaš buje? Ne. Ma, viš da ćeš. Pa češeš ti pa ja. Otko znaš?